Ćao drugari, evo me sa nekih 10 minuta zakašnjenja. Kao što znate, ostavila sam vam danas na Insta storiju da ćemo imati druženje od 8 sati i kao i uvek što uradim, postavila sam vam glasanje o kojoj temi želite da pričamo i ubedljivo ste izglasali da želite da pričamo o promeni životnih navika i negde moram da kažem da sam taj odgovor, evo vidim počinjete da se uključujete, negde moram da kažem da sam taj odgovor i nekako. Da li se ovde bolje vidim? Da. Negde moram da kažem da sam taj odgovor i očekivala, s obzirom da znam kakva mi pitanja postavljate, šta je to što mi šaljete i šta je to što negde u porukama mi sugerišete da vas najviše zanima i da biste najviše voleli da obradimo kao temu, tako da ja se negde time vodim i kada vam postavljam ta glasanja i znala sam da će ovo biti izglasano, tako da definitivno pričamo o nečemu za što sam sigurna da će vam biti i te kako korisno, da će vam i te kako služiti i da će i te kako moći da vam bude neki vodič u vašoj promeni ličnih navika, u vašem unapređenju sebe kao ličnosti, u tome da kroz ceo taj proces prođete jeli što lakše. Dakle, zašto životne navike, zašto su one važne i da li smo zapravo i svesni u kojoj su meri one važne? Moram da kažem da jako često i nismo i da negde se generalno ta tema životnih navika nedovoljno obrađuje kada je reč o videima ovog tipa i kada je reč o ličnom razvoju, da nekako te stvari uvek ostaju u zapećku odnosno na one teme koje većinu zanimaju. Ali sada ću pokušati da vam objasnim zašto su te navike i zašto je to što imamo kao neku rutinu koju radimo na dnevnom nivou i prosto način na koji funkcionišemo bitno i za ta ostala polja i kako može da utiče na naš generalno razvoj na svim drugim poljima. Dakle, mi kao biće, odnosno svaki čovek kao biće jeste biće navika i negde i sami znate da prosto na dnevnom nivou kada krenete da funkcionišete gomilu stvari koje uradite, gomilu nekih od najbanalnijih aktivnosti do toga kako razmišljate, do toga kako reagujete na određene situacije, jeste stvar navike i da je naprosto veći deo vašeg dana proveden ako budete iskreni prema sebi na nekom autopilotu. I to je potpuno normalno i generalno svi mi tako funkcionišemo, tako smo i dizajnirani. Naša tela su tako dizajnirana jer zamislite koliko bi napora i koliko bi svesne energije morali da ulažemo u to da svaki put svesno udahnemo ili da svaki put kada pojedemo nešto sugerišemo svom telu da tu hranu svari i tako dalje. Prosto naše telo je jedan mehanizam koji radi po sistemu automatizma, naše misli su automatizovane i naše akcije generalno su automatizovane. Svako jutro kada ustanete, otprilike radite slične stvari sličnim redosledom, a da to i nije nešto o čemu posebno treba da razmišljate, niti da obratite pažnju. I to su sve stvari navike. Mi se ne rađamo sa time šta ćemo prvo uraditi kada ustanemo, šta ćemo pojesti, kada ćemo pojesti, kako ćemo pojesti, ne rađamo se sa time da li se našem telu traži ova ili ona vrsta hrane ili ova ili ona vrsta pića, ne rađamo se sa ukorenjenim da li ćemo imati potrebu da vežbamo, nećemo imati potrebu da vežbamo, kada ćemo legati na spavanje, da li ćemo većinu dana provesti raspoloženi ili neraspoloženi, to nije stvar karaktera. To je stvar navika. I navike su negde, baš iz tog razloga što na njih ne obraćamo svesnu pažnju, nešto što nas i sačinjava i vremenom nas gradi kao ličnost. Zato što ukoliko neke navike zadržavate desetinama godina, one neminovno počinju da budu deo vas koji počnete u nekom trenutku da smatrate nečim što je neraskidivo od vas. I što duže gajite neku naviku, odnosno što duže je sprovodite u delo na dnevnom nivou, ona se više ukorenjuje i sve ju je teže iskoreniti. Naprosto, navike su nešto što iz onog nekog bazičnog potencijala koji mi dobijemo svojim rođenjem i iz onog što nam je negde dato kao, ajde da kažem, što su nam podeljene karte, navike su to što će presuditi šta ćemo mi iz toga iskoristiti, na koji način, u kojoj meri i tako dalje. Dakle, vi možete imati sve talente ovog sveta, ukoliko nemate naviku da na njima radite, oni će propasti i tako dalje i tako dalje. E sada,
Zašto su navike, kao što sam rekla, toliko važne? Važne su zato što onog trenutka kada usvojimo neku naviku, ona počinje da radi za nas. Mi više o njoj ne moramo da mislimo. To je super kada je reč o pozitivnim navikama, odnosno pozitivne navike i nešto što je dobro za vas je nešto što se možda teško stiče, ali se kasnije naš život time jako poboljšava. I koliko god vam delovalo da je neku naviku teško steći, onog trenutka kada je steknemo, kada ona se zaista ukoreni, ona počinje da diktira tok našeg života na neki drugi način i prosto više nam ne treba nikakva energija da bismo tu naviku održali. Prosto počinje da nam se traži to nešto i naše telo, naš um po automatizmu idu ka tom nečemu na što smo navikli i više nam nije potrebno nikakvo zalaganje niti bilo kakav napor kako bismo to sprovodili u delo. Kao što sam rekla, to je jako korisno kada su u pitanju pozitivne navike, ali kada su u pitanju negativne navike, jako je loše, zato što jako često nismo ni svesni da nešto što radimo, a što je loše po nas, jeste zapravo naša navika. I jako često nismo ni svesni koliko nam te stvari štete. Tako da vrlo često, evo, ćao svima koji se uključuju lagano, samo se vi uključite i postavljajte pitanja. Kao što sam rekla, negativne navike su nešto što nam se onako nakvarno vuče pod kožu i nakvarno tu i ostane do onog trenutka dok kog mi ne odlučimo da nešto osvestimo i da na tome počnemo da radimo. Pozitivne navike, dakle, kao što sam rekla, se teže stiču, ali se naš život njima unapređuje, dok se negativne navike jako lako stiču, jer prosto okruženi smo, živimo u okruženju koje negde sugeriše i podstiče stvaranje i razvijanje tih negativnih navika, ali i sa negativnim navikama naš prosto kvalitet života vremenom postaje sve lošiji i lošiji. I to možda nije nešto što mi vidimo u tom trenutku, to jeste najopasnije, jer su te negativne navike nešto što nas na dnevnom nivou onako na sitno gricka i izjeda, ali kada pogledate na nivou od nekih, recimo, godinu dana, 10 godina, shvatit ćete koliko se drastično kvalitet vašeg života menja promenom navika. Kako da se nateram da krenem da učim 2 predmeta za april? Pa, eto, recimo i učenje, odnosno redovno učenje, jeste stvar navike. Ja sam, kada sam bila na fakultetu, ja sam uvek bila kampanjac kroz celu osnovnu i srednju školu. U srednjoj školi sam nekako to uspevala da umetničkih predmeta, tako da sam u tom smislu naprosto uspevala da nekim svojim radom nadoknadim i nije bilo toliko učenja. Nikad nisam volila da nešto učim, da bubam na pamet. Na fakultetu je već bilo dosta toga što je moralo da se uči, da se redovno čita, da se rade različiti seminarski radovi itd. itd. I ja sam u prvoj godini sve to ostavljala za poslednji trenutak. I došla sam u situaciju na kraju prve godine, to se sećam, da u septembarski rok prenesem preko pola ispita i znam da sam tada bukvalno sebe proklinjala i rekla sebi, ovo se više nikada neće ponoviti, ja nisam u stanju da se nosim sa ovim stresom, jer zaista to je ogroman stres, to zna svako ko nešto studira i ko nešto uči, jer na fakultetu vi niste više u poziciji kao što ste u srednjoj školi ili još u osnovnoj, pa da su to 2, 3, 4 predmeta koje vi treba da naučite, učiti nekoliko ispita za jedan rok, posebno koliko je svaki obiman, je zaista tragedija. I prosto tada kada sam nekako uspela to da položim, sam bila pod takvim stresom, nisam spavala, drugirala sam sa onom kafama bukvalno, sam obećala sebi da ću promeniti. Evo, to je super bilo pitanje. Recimo, ja sam od tog trenutka, odnosno 2. godine fakulteta, krenula da uvodim naviku redovnog učenja. I bilo mi je jako teško da pobedim samu sebe u tim trenucima kada kao treba da učim. Svesni ste da je kao, da nije hitno, jer navika moja je bila, moja navika je bila upravo to da počinjem da učim tek kad je već hitno i kad gori i kad sam pod tim adrenalinom. I onda u tom prvom periodu je bilo, pa čekaj, pa nije, ne gori, nigde nije hitno, zašto bi ja to kretala sad? A onda sam sebe terala, mic po mic, i onda zaista vidite koliko ti neki dnevne aktivnosti koje vam možda u tom trenutku i ne oduzmu previše vremena i ne osetite ih, na nekom višemesečnom planu uštede ogroman stres, ogromnu energiju, jer dođete, recimo, eto, da ste učili za ispit redovno pomalo, da ste redovno davali kolokvijume, da ste redovno pisali seminarske radove, dobijali na tome neke bodove. Kada dođe sam ispit,
Vaš najveći posao je da pređete sve to što ste već jednom učili i nema tog stresa, shvatite koliko, a nije vam bilo teško jer ste radili mic po mic, nije se pred vama našao neki ogroman nesavladiv zadatak, već ste obavljali neke dnevne zadatke koji na dnevnom nivou, kažem, i ne oduzimaju nešto previše vremena i energije ili ako oduzmu, to nije svaki dan i onda kada se to nakupi u jednu kritičnu masu znanja, vi na samom ispitu nemate tragediju kada treba da naučite, ne znam ja koliko stranica ili stotina stranica, vi samo pređete ono što već znate, što vam se negde urezalo u podsvest i shvatite koliko je, recimo, ako ste student, navika redovnog učenja, redovnog izlaženja na kolokvijume, na ispite, odlaženja na predavanja, možda suštinska i jako bitna. Ali sve ovo možemo da primenimo na bilo koji segment našeg života. Eto, recimo, jedna od jako čestih stvari kada je reč o navikama kojima me stalno pitate jeste upravo navika vezana za zdravu ishranu, vezana za vežbanje. Ja bih tu imala da pričam, ali bukvalno 25.000 videa i sigurna sam da ću jednom i uraditi. Ali ono što mogu da vam kažem jeste da i u tom slučaju je bilo kakav ekstremni primer i bilo kakva ekstremna situacija, nešto što vam ne ide na ruku i ne ide vam u vaš prilog. Dakle, mnogo je bolje raditi na nečemu tokom cele godine. Ja sam isto u toku svojih mlađih tih godina imala, i o tome ću definitivno pričati, veliki problem sa prejedanjem, kada je reč o ishrani. To je recimo jedna od navika koju sam jako teško iskorenila, ali kažem, to više i nije reč navike, to smatram i nekom vrstom poremećaja i znam da mnogi imaju taj problem. I upadala sam stalno u taj začarani krug, prejedeš se pa gladuješ, prejedeš se pa gladuješ. I meni je navika bila da non stop ili sam na nekoj krajnje rigoroznoj dijeti ili sam u fazi kada ne mogu da se zaustavim, kada jedem kao mećava i gojim se i tako dalje. I jedna od stvarno najtežih stvari u mom životu bila je to da usvojim naviku toga da probam da živim u tom smislu umereno, odnosno da vežbam preko cele godine, da to što je januar 20. recimo ne znači da treba da ležim i tovim se i čekam početak aprila kako bih krenula onda da samo sebe satirem, već je bitno tokom cele godine ulagati neki minimalni napor i da će na kraju nekom trenutku kada vam je nešto bitno prosto sve to dati efekte i vidjet ćete koliko na duže staze sve to daje vidljiv rezultat. Poenta kod dobrih navika, a i kod loših, upravo to ono što, gde je najveći taj trik, jeste upravo u tome što se ništa ne vidi trenutno. Znači, dobre navike, one koje radite, ti sitni pomaci na dnevnom planu, jesu nešto što u datom trenutku ne daje neki vidljiv rezultat. Dakle, to što ćete vi lagano menjati ishranu, ili to što ćete mic po mic učiti nešto, ili to što ćete rešiti da ustanete ranije kako biste stigli da meditirate, recimo, to neće dati vidljiv efekat tog dana. Niti će dati vidljiv efekt nakon 7 dana, ali nakon 6 meseci, da ne pričam nakon godinu dana, da ne pričam nakon 5 godina, kada bi vam neko dao sliku sebe onog kakav ćete postati ako zadržite sve navike koje imate sada i kada bi vam dao sliku vas kakvi biste mogli da postanete ako promenite neke navike, to jest ako uvedete neke nove, verujem da biste bili šokirani, verujem da biste mnogo ozbiljnije razmislili o svemu o tome jer bi drastičnu razliku uspeli da uočite i da je vidite. Ono što je ključno kod promene bilo koje navike ili uvođenja neke nove koju nemamo, jeste ta svesnost. I to je ono o čemu sam pričala i kada je reč o meditaciji, to je ono što nam jako pomaže, zato što ključni problem kod promene navike jeste što su one toliko ukorenjene u nas da se mi često i ne setimo da nešto treba da uradimo. Do te mere je automatizovano da mi mahinalno, recimo, prvo kad ustanemo se uhvatimo za cigaru, ni ne pomislimo, je čekaj, ja sam sinoć odlučila da prestanem da pušim, recimo. Meni se to dešavalo kada sam rešila da prestanem da pušim. Prvih nekoliko dana ja sam se hvatala kako prva stvar koju tražim ujutru jeste upaljač, iako sam kao na odvikavanju od cigara i tad bi me obuzao stravičan bes. To ne želite ni da znate, niti biste voljeli da ste me videli u tim situacijama. Ali prosto hoću ja kažem, do te mere su neke od tih navika automatizovane i do te mere su urezane u nas da mi ni ne pomislimo
pre nego što uradimo nešto, već samo to uradimo. I tu je glavni onako catch, kako tu sebe setiti na to da mi od sada imamo novu naviku. Kako se uopšte prisetiti da danas kada smo ustali nećemo prvo uzeti recimo cigaretu, već ćemo popiti čašu vode. Dajem samo banalne primere. Tu nam pomaže i ta meditacija i ta svesnost i ta neka prisutnost. Kao što sam govorila mnogo puta, prisutnost je ključna u svim segmentima života, odnosno da se više puta u toku dana podsjetimo gde smo, šta je to, šta želimo, gde bismo hteli da budemo, jer smo svi na autopilotu i prosto ukoliko ne budemo pravili te neke preseke na dnevnom nivou, vrlo često se zagubimo, ponese nas ta inercija i prosto do kraja dana mi ne shvatimo šta smo sve uradili, šta smo hteli da uradimo, gde nas je odveo dan, u kom pogrešnom smeru i tako dalje i tako dalje. Tako da glavna stvar kod promene navika je setiti se. Druga stvar kada je reč o promeni navika jeste istrajnost. Reč upornost ne volim. Reč upornost smatram da ima onako jako lošu vibraciju, u smislu nekako mi budi utisak kao da je sve nešto na silu, protiv samog sebe i tako dalje, dok istrajnost i doslednost su nešto što meni onako mnogo više rezonira kao izraz pravi kada je reč o promeni navika. I to da vi morate da se pomirite sa činjenicom da ćete verovatno u prvom nekom periodu raditi protiv onog što je vama prirodno. I tu je jako bitno da ne potpadnete po to, ja slušam svoje telo. Recimo ako menjate plan ishrane, a do tada ste se hranili katastrofi kao moje telo traži slatkiše. Ne, tvoje telo traži slatkiše recimo zato što si navikla da ih jedeš svaki dan zadnjih ko zna koliko godina i ono je postalo zavisno od njih. Kao što je zavisno možda i od nikotina, kao što je zavisno i od određene emocije, jer i emocije su navika, naše reakcije su navika. Tako da bilo koja od tih situacija nije vaše telo da mu se to nešto traži, da mu je to potrebno, već se ono navuklo na to, kao što se navučete i na neke mnogo gore stvari, tako možete da se navučete i na hranu, tako možete da se navučete i na određene oblike i šablone ponašanja i tako dalje i tako dalje. I u tom smislu, u tom prvom periodu je jako bitno da se uopšte ne obazirate na to što se celo vaše telo, vaš organizam, vaš um, vaš ego bore protiv toga. Već sam spominjala one ometače, kada krenete da uvodite neke svoje rutine, uvek će vam se javiti i u tim situacijama kada rešite da promenite neku naviku, određene situacije koje će baš triggerovati to što, što bi moglo da vas izazove da ponovo ponovite to nešto što ste želeli da izbacite. Recimo, odlučite da ćete prestati da pušite i da se vam se neka stresna situacija baš, kada biste se vijeli najradije smirili cigaretom. Jako je bitno da u tim stvarima samo izignorišete i da ostanete ono fokusirani. Ono što je jako dobro i što je negde veoma utešna činjenica jeste da za izgradnju svake navike potreban samo 21 dan. Odnosno, nekome to možda zvuči puno, ali to je kada pogledate na životnom planu zaista samo. Ono što je bitno po meni kada krenete da radite, samo sekund, kada je reč o promeni, tek sam počela meditirati i super, ali stalno misli idu i ne mogu se smiriti, možda ne radim kako treba ili ne, naprotiv, sve radiš kako treba, prosto i to je stvar navike. Mi smo svi navikli da nam mozgovi stalno rade 500 na sat, da se misli roje kao blesave i meditaciji služi tome da vremenom naučite da isključujete misli, ali ni to se neće desiti odjednom i to je stvar navike takođe, tako da sve što je potrebno je da samo ulaziš u tu meditaciju redovno i da svaki put kad uđeš podsjećaš sebe da je tvoj posao sada da svoje misli samo posmatraš sa strane, da im ne daješ nikakve predznake, nikakve ocene, da ih ne procenjuješ, ne prosuđuješ, već da samo posmatraš i da ih otpuštaš onako kako dolaze. Kada si počela ozbiljno s ovom pričom zakona privlačanja? Pozovi sutra ljudi da izađu i glasaju. Definitivno se ne bavimo tim temama na ovom kanalu. Žao mi je, pozvala bih, ali mislim da ipak ne bi trebalo da širimo temu tu. Kada sam počela, ne znam što smatraš ozbiljnim, kada sam se zainteresovala generalno za te teme, to je bilo još prvi put, eto, prvu knjigu te tematike sam pročitala sa nekih 15 ili 16 godina, ali šta znači ozbiljno, imala sam razvojni put, što se kaže razvojni put Bora Schneidera, kao i svako od nas, tako da eto, da li je ozbiljno ili ne, ne bi ni to volala, šta je ozbiljno, šta ne, svi imamo neki svoj stepen duhovnog razvoja i nekome sam ja možda ozbiljna, nekome sam i ja smešna, tako da svako od nas je i ozbiljan i neozbiljan i to treba tako i shvatati.
Evo, kada je reč o promeni navika, našem mozgu je potrebno 21 dan da reprogramira neku naviku i ono što vam je moj savet kada je reč o promeni bilo koje navike jeste da napravite određeni plan, ti planovi, da kada rešite, evo ja ću sad uvesti tu i tu naviku, da svaki dan recimo vodite dnevnik, odnosno da se podsjetite šta ste u toku tog dana radili vezano za tu naviku. Prosto kako vam ne bi izmaklo to iz fokusa i kako ne bi zaboravili i ponovo se vratili na stare staze. Dakle, ako je u pitanju promena ishrane, ljubim ja tebe, ako je u pitanju promena ishrane, napišite tačno šta žele da budu vaše navike. Želim da jedem to i to, želim da uvedem doručak, želim da jedem ranije, da se ne ožderavam noću i tako dalje i tako dalje. Šta god je u pitanju, precizirajte šta tačno želite i onda se toga držite 21 dan. Makar na silu, mislila sam na meditaciju i ostale metode. Pa afirmacije sam prvi put počela da radim, pa sigurno, pa tada kada sam prvi put počela da čitam knjige, a meditaciju onako ozbiljnije, mada je to moje, verovatno za nekog indijskog gurua, neozbiljno, ali redovno, ajde da kažem, sam počela da je praktikujem pre nekoliko godina. U tom smislu, ne mislim na vizualizaciju, sednem pa zamišljam, nego baš tu meditaciju u smislu oslobađanja sopstvenih misli i definitivno stojim iza toga da je to jedina metoda možda za koju apsolutno smatram da nam je svima potrebno. Ali da nastavim vezano za navike, znači odlučite šta tačno želite da promenite i 21 dan, svaki dan obraćajte pažnju na to, svaki dan vodite neki zapisnik, eto, zapišite šta ste ispoštovali, šta niste, ali prosto dajte tome energiju, toj novi navici, hranite je svojom energijom kako bi se ona što lakše uobličila i ustalila kada je reč o vama. I onda nakon 21 dana možete već pustiti tu naviku da uđe u automatizam i da radi za vas. Ali dok ne prođe tih 21 dan, naprosto radite na tome svesno, radite na tome, ne bih da kažem na silu, jer mi se taj izraz uopšte ne sviđa, ali idite i protiv tog nekog svog prirodnog poriva da uradite drugačije. Idite protiv poriva da upalite cigaretu, idite protiv poriva da pojedete sladoled, idite protiv poriva da umjesto da odete da trčite, legnete i blejite na Instagramu i tako dalje. Prosto u početku ćete morati da radite protiv svojih tih ukorenjenih poriva, ali onda ćete samo sebe uhvatiti nakon nekog vremena da više uopšte ne morate da se terate i sve što je tada potrebno jeste da tu naviku koju ste uveli održavate, da ne dozvolite da ona stara navika, sad sam uvela naviku i sad se vraćam na staro. Ne, nastavi da radiš po toj novoj navici, samo više nećeš morati svesno ni nešto da se teraš, niti da o tome preterano misliš. Nisam pušila 2 meseca, došli su ispiti i stres i opet sam počela, osjećam da mi smeta, ali opet zapalim i želim prestati, ali me strah da ću opet početi, pa nemoj da te bude strah to, da li ćeš ponovo početi, zavisi samo od tebi, zašto bi te bilo strah, da li ćeš početi kad već pušiš, tako da samo prođi ponovo kroz taj period odvikavanja i koji znam da nije lak, ali sve što je onda potrebno jeste da nastaviš da radiš to što si radila, jer da bi ponovo počela pušiš, potrebno je da razbiješ naviku i da se ponovo navikneš na cigarete. Pročitala sam Alena Kara, čvrsto odlučila i bilo mi je divno bez cigareta, ali opet sam zapalila nakon 2 meseca. Pazi, 2 meseca za cigarete nije dovoljno period, jer postoji nešto što je psihička zavisnost. Za fizičku je dovoljno nekih nedelju dana da se oslobodiš, ali postoje ti okidači kao što su stresne situacije, socijalne situacije, situacije posle ručka, posle seksa nekima, situacije kada smo okruženi gomilom ljudi, kada smo navikli da palimo tu cigaretu. I tu više nije reč o fizičkoj potrebi, već o mentalnoj potrebi, o tome što smo mi navikli da cigaretu povezujemo sa nečim što nas opušta, smiruje. Zapravo je suprotno. I tu je super ta knjiga Alana Kara, preporučujem svima koji se bore sa cigaretama da prosto je pročitaju. Ali ono što je treća stavka, znači prva stavka koja vam je bitna kada je reč o promeni navika jeste ustanovite šta je to što želite da promenite, odnosno koja je to nova navika koja će doći umesto te stare. Druga stvar je
odredite sebi 21 dan kada ćete dati sebi potpuni fokus na to i svakodnevno o tome voditi računa, ako treba i zapisivati i tako dalje. Treća stvar je raditi protiv tih svojih prvobitnih poriva da uradimo nešto što je kontra, dakle ne zapaliti cigaru, ne pojesti to i to i tako dalje, prosto svesno ići protiv tog nekog prirodnog osjećaja, prirodnog po znacima navoda, jer je to naučan osjećaj i svesno ostajati istrajno u toj novoj navici. Treća stvar, jako bitna, nemojte se boriti protiv svojih navika. Ovo u stvari možda bude i prva stvar. Prva stvar kako biste se rešili neke navike jeste da je prihvatite, kao i oko svega u životu. Dakle, prihvatiš sebe, ja sam pušač, ja imam problem sa prejedanjem, ja imam problem sa tim i tim, što god to bilo, i prihvatiš sebe i voliš sebe i tako. Kada to uradiš, onda rešiš šta ćeš i kako ćeš novo. Jako je bitno, sad tu je onako dosta je zeznuto naći tu granicu, ali naći ćete ukoliko budete želeli. Ne boriti se protiv navike, već usmeriti fokus na stvaranje nove. Dakle, rešiš da prestaneš da pušiš. Nije stvar u tome borim se protiv cigara, nego čoveče kako je lepo što mogu duboko da udahne, kako je divno biti nepušač, kako je divno ne zavisiti od toga da li ću ići na puš pauzu, ispao video o cigaretama na kraju, ali nekako su mi super kao slikoviti primjer. Ili kako je divno osjećati se lagano u svojoj odeći. Prosto prebaciti fokus na to da se ti osjećaš već sada onako kako bi se osjećala da imaš usvojenu tu novu naviku. Mnogo je važno. Ne bori se protiv stare navike, već fokus usmeri na stvaranje te nove i dobre koju želiš da imaš. I to raditi onako ne iz prisile. Mnogo, i također je jako važno kada menjate naviku, ne radite to iz prisile. Dakle, cijelo moje telo želi to, a ja sebe mučim, to ne uspeva. Shvatite da je to dobro za vas, radite to iz ljubavi prema sebi. Kao što sam pričala i za mnoge druge stvari, kada vodite računa o sebi, kada se doterujete, kada vežbate, kada sprovodite bilo šta vezano za neki rad na sebi, velika je razlika da li to radite iz pozicije mržnje prema sebi ili iz pozicije ljubavi. Tako i kod navika, velika je razlika da li nešto radite iz svoje ubeđenosti, odnosno iz vere da vi sad želite da se hranite dobro ili da želite da budete nepušač, da želite da dišete duboko, da želite da živite zdravo, to je možda najuniverzalnija tvrdnja koju možete sebi da ponavljate, a to je kako je divno biti potpuno zdrava ili zdrav. Pre nego da se fokusirate na to, joj, ja sad moram da ostavim cigare zato što to i to, ili ja moram sada da smršam zato što sam debela, ružna, ovakva, onakva i tako dalje. Dakle, probajte sebi da naslikate u glavi, da oživite taj osjećaj kako ćete se osjećati onog trenutka kada budete imali svoje zdrave navike i kada budete znali da iz sebe izvlačite maksimum. Kao što sam rekla, zamislite samo u tom trenutku kada donosite neku odluku vezano za neku naviku, sebe za 5 godina sa starom navikom i sebe za 5 godina sa novom navikom. Kada tu razliku možete da negde oživite u svojoj glavi, tada vam neće trebati toliki ni trud, ni neko teranje, ni neka sila, vi ćete sami imati želju da u tu novu naviku usađujete sebi i prosto ćete uživati u celom tom procesu, iako će vam nekad telo možda vapiti za nečim drugim ili prosto nije ni svaka navika stvar tela. Imamo naviku šta ćemo raditi prvo kad ustanemo, ćemo li otići na Instagram ili ćemo izmeditirati, da li ćemo reagovati na određene stvari na određen način. Te navike su još više zamaskirane zato što smo naučili da ih gledamo kao deo svog karaktera. Dakle, kada ti neko nešto kaže, hoćeš prvo da skočiš kao šta ti meni pričaš, vamo namo, ili ćeš biti otvorenija za razgovor, da li ćeš umeti da zastaneš u određenoj situaciji, da li će ti prva reakcija na sve biti bes ili će ti biti aha, hajde da vidim kakva je ova situacija, da li ćeš kada ti neko kaže da si nešto pogrešno uradio odmah da reaguješ iz ega ili ćeš pokušati da sagledaš stvari na neki širi način, da li ćeš kada čuješ na vestima da je kriza, da nema para, odmah da te iseče na pola stomaka, ili ćeš shvatiti da je to samo još jedna provokacija tih nekih energija koje su svuda oko nas i koje pokušavaju da te spuste na svoje niske vibracije i samo propustiti to. To su sve navike, ljudi. Nije navika samo, mada je meni najlakša za korišćenje iz ilustraciju, nije navika samo cigareta, nije navika samo hrana. To je čak i lakše promenjivo. Mnogo je teže dopreti do naših misaonih navike i misaonih obrazaca. Ja i dan danas sebi na početku svakog meseca
postavim par nekih novih navika koje želim da uvedem. Neke od njih su iz oblasti ličnog razvoja, neke od njih su iz oblasti zdravlja, neke od njih su iz oblasti prosto rada na sebi, neke od njih su iz oblasti posla, odnosno pristupa istom i tako dalje. I to je ono što vam savjetujem, jer mi kada gledamo svoj život u globalu, imamo određene segmente gde imamo razvijene dobre navike, a imamo i određene segmente gde su nam navike lošije. Naučite da po segmentima raspoređujete i prosto uvedite i tu naviku da redovno te uvedite naviku da preispitujete svoje navike, tako je. Ono što je jako bitno, što ja uvek uradim, znači na početku svakog meseca, odlučim da uvedem nekih pet navika koje uopšte ne moraju biti ni nešto krupno, ne moraju to biti navike koje sada zahtevaju da se vi presalomite i iskočite iz sopstvene kože, ali recimo ja svaki mesec sebi, kao što zadam recimo ovaj mesec, uvodim naviku da popijem više vode, kada je reč o fizičkom zdravlju. Ovaj mesec uvodim naviku da možda ranije ustanem i ranije legnem. Ovaj mesec uvodim naviku da vežbam ujutru, pošto sam shvatila da mi to više odgovara nego vežbanje uveče, ali iz nekog razloga uvek završim vežbajući uveče. I tako dalje, i tako dalje. U početku bude teško, ali mi smo jako adaptibilni. Vi da odete na trening i da uradite neku vežbu po prvi put, upalit ćete se, nećete moći da hodate. Već drugi put će vam biti mnogo lakše, treći put nećete ni osetiti. Mi jesmo programirani tako da se stalno navikavamo na novo kako bismo mogli da preživimo i kako bismo mogli da se adaptiramo. Tako da u tom smislu i svaka navika se vrlo brzo ustaljuje kod vas i vrlo brzo nalazi svoje mesto, jer cilj vašeg tela, vašeg uma nije da pati i ono će se pre prilagoditi tom nečemu nego da se svaki put iznova i iznova muči. Također, ono što radim je da na početku svakog mjeseca zadam sebi i neku novu naviku vezano za lični razvoj. Volim da sebi zadam, recimo ovog mjeseca ću raditi na još većoj navici zahvalnosti. Ovog mjeseca ću raditi na većoj navici prihvatanja nečeg. Ovog meseca ću raditi na ustaljivanju navike tome da veći fokus prebacim na pomaganje drugima i na to neko nesebično davanje i tako dalje i tako dalje. Verujte mi, nikada nismo gotovi. I onda od 1. do 21. radimo na tome. Zatim ostalih 10 dana u mesecu prosto održamo tu naviku i onda kad se ona definitivno ustalila već početkom sledećeg meseca krećemo na novu. I kada biste to radili na početku svakog meseca i svake oblasti svog života uveli samo po jednu naviku, dakle to je pet nekih sitnih navika na mesečnom nivou koje ne moraju, kao što sam rekla, biti nešto što zahteva od vas da se presalomite, samo pogledajte gde biste bili za godinu dana, a gde biste bili za 2, 3, 5, to ne smete ni da zamislite. Ono što je ključno za to gde ćete stići i koliko ćete izvući samih sebe jesu vaše navike. Navika je također da li ćete biti uspešni ili neuspešni. Uspešni ljudi imaju naviku da uspevaju, neuspešni ljudi imaju totalno si organizovana, meni ta navika organizacije skroz fali. Veruj mi da ja nikada nisam bila organizovana osoba, to je još jedna od navika koju sam uvela i od kada sam uvela tu naviku da budem organizovana, sve ostalo mi se potpuno drugačije posložilo. Prosto imate mnogo jasniji fokus i mnogo jasniju sliku šta je to što vam je u životu važno, jasnije prioritete i negde volim da redovno to preispitujem, ne zato što sam ja sam malo OCD, moram da priznam, ali ne zato što sam OCD, već zato što je to način da stalno, kao što sam rekla, resetujete se, da se vraćate se na nulu, aha, čekaj, gde sam ja krenula, jer nas dan svaki odvede u koznakom pravcu, da ne pričam, ako nedelju dana mi jednom ne zastanete, ne utišate misli, a mesec dana, to je haos, to je jedan paprikaš u glavi gde vi niti znate šta želite, niti znate gde ste krenuli, niti šta ste, ni šta vam je važno, prosto ste potpunosti u vlasti, vaš mozak je u vlasti okolnosti i stalno ste u stanju nekog ko reaguje, niste u stanju nekog ko kreira i zato mislim da je taj red u glavi jako važan da bi nam stalno držao fokus na pravom mestu i da bismo non stop što je moguće više bili u budnom i prisutnom stanju u svakom danu. Elem, kao što sam rekla, kada biste redovno sprovodili te navike, redovno radili na njima, gde biste bili za godinu dana, gde biste bili za dve, gde za pet i tako dalje.
I uspeh, da, uspeh je takođe navika, kao i neuspeh. I to verovatno i znate, uspešni ljudi su samo naprosto dovoljno često bili u situaciji da u nečemu uspeju i njima to više nije big deal, oni su navikli da uspevaju. Kao što su neuspešni navikli da ne uspevaju. Ali takođe, kada je reč o uspehu i neuspehu, svaki uspešan čovek je navikao da je deo tog uspeha niz ko zna koliko neuspeha. I to je ono što će vam svako ko je u bilo čemu nešto postigao reći, a to je da je sastavni deo uspeha neuspeh. Onog trenutka kada naviknete na ne, kada naviknete na odbijanje, kada naviknete na to da neuspeh nije vaša etiketa, već kada naviknete na to da su ti prividni, ajde da kažem, neuspesi, samo određena navigacija je čekaj, ovo se radi tako, ovo se ne radi tako, kako da učiš da voziš kola, pa je, nećeš na kvačilu davati gas i nećeš ubaciti menjač u rikverc, očekivati da ideš napred. Mislim, prosto to su neki kako ja kažem, tehničke stvari, učite kako se nešto radi na ispravan, kako na pogrešan način, šta za vas daje rezultat i to je ono što ljudi često neće da shvate, to je da je taj nazovi neuspeh je isključivo sastavni deo uspeha. Uspešni ljudi su navikli na to da u gomili stvari ne uspeju, kako bi u onom malom procentu uspeli, a taj mali procenat je zapravo nešto što čini ogromnu razliku, jer ljudi koji, sad malo širim temu, nema veze, neuspešan čovek je najmanje neuspeha doživao, jer je najmanje pokušavao. Uspešan čovek je neko ko je navikao da neuspeh ne posmatra kao neuspeh, već samo kao smernicu gde treba da ide i šta treba da menja na putu ka svom uspehu. Tako da, i samo razmišljanje o uspehu, samo uverenja su zapravo ništa drugo nego misaona navika, a same naše emocije, to kako reagujemo, kao što sam rekla, to su navike. Da li su navike ponekad pokazatelj našeg unutrašnjeg stanja? Apsolutno. Navike dolaze kao, bar ove fizičke, tu imate, mogu ponovo postaviti link za video o našim emocijama. Te fizičke navike, najbanalnije, dolaze kao prigušivači određenih emocija koje mi ne znamo kako da, kada potiskujete neke negativne emocije, kada ih naprosto stalno sklanjate od sebe, trpate u podsvest i tako dalje, ono za čim prvo žudite jeste nešto što će neutralizovati. Dakle, ako ste stalno pod stresom, ako ste stalno pod tenzijom, ako stalno sebi potiskujete strah, krivicu i tako dalje, vi imate pojačanu potrebu za nečim što će vama izazvati instant zadovoljstvo. I tu posežemo za alkoholom, za hranom, za cigaretama, za gomilom destruktivnih stvari, ali koje nam u datom trenutku onako instant pruže taj osjećaj nekog zadovoljstva. Onog trenutka kada rešite i svoje unutrašnje stanje, slabi ta potreba za tim lošim navikama. Tako da, takođe, to je super, super pitanje. Jedan od načina da se rešimo na tih površinskih navika koje se najlakše vide, jeste da se zapitamo, a zašto je meni ova navika potrebna? Šta ja ovom navikom dobijam? Šta ja njom pokušavam da neutralizujem? Šta ja njom pokušavam da prikrijem kod sebe? I tu ćete isto doći do zanimljivih odgovora. Verujte mi, kad krenete da radite na svojim navikama, ta priča se ne završava tako lako i ne završava se brzo i zapravo ne završava se. Uvek će se pojavljivati nešto novo, ali kao što sam rekla, mi jesmo biće navika. Sve što ste dobili kao neke početne karte i startnu poziciju je to, a ono što ćete dalje uraditi s tim je isključiva stvar vaših navika. I tu sam negde i stavila ono jedan citat na Instagramu, a to je naše navike nas grade. Jer mi smo zapravo, ako pogledate, ono što radimo najveći deo svog dana. To što ste vi dobili određenu predispoziciju za nešto, ne znači da će ono uopšte biti iskorišteno ukoliko vi nemate naviku da na tom nečemu radite. Prosto znate i sami koliko puta je upotrebljen taj primer o nekome koje ogroman talenat i o nekome koji ima radnu naviku i koji je radio na nečemu, a nije bio talenat, da uvek ljudi koji rade, koji imaju naviku redovnog rada na nečemu i redovnog zalaganja za nešto prešišaju one koji su samo talentovani i koji apsolutno ni na koji način na tome ne rade. Prosto steknite naviku, neka vam navika bude svaki dan. Prva i osnovna da se preispitate šta je to što ja treba da uradim u ovom danu i u sutrašnjem danu i preko sutra, što će od mene napraviti najbolju verziju mene samog. Kada krenete to, kada raščistite šta je to, bit će vam mnogo lakše da definišete koje su to ključne navike u ovom trenutku koje treba da
promenite, odnosno koje nove treba da uvedete, zatim narednih nekoliko i vidjet ćete kolika može promena da nastane na nekom dužem nivou. Tako da, ono što vas izazivam, evo sam početak mesece, sednite, evo super je subote, imate vremena taman sutra u toku nedelje da onako lepo pretresete sve, napravite spisak šta kako od ponedeljka krećete i u narednih 21 dan svesno radite na tome da neke navike uvedete nove, odnosno da iskorenite neke stare i da umesto njih uvedete neke nove, jer da bi neka nova navika bila, da bi neka stara navika bila iskorenjena, mora doći neka nova koja će zauzeti njeno mesto. Tako da napravite detaljan spisak, napravite detaljan plan, javite mi šta ste odlučili i hajde da u narednih 21 dan svi uvedemo bar, ajde bar 3, mislim da je 3 sasvim normalno, iz različitih životnih segmenata, po 3 navike i onda mi javite šta ste uradili i da li ste u tome bili uspešni i kako je to napredovalo. Mislim da je to za današnje druženje. Slobodno mi pišite i dalje, postavljajte mi pitanja. Kao i sve ostale live-ove možete pogledati na mom YouTube kanalu, bit će uploadovan odmah. I naravno u narednih 24 sata na Instagramu. U sredu nas očekuje novi video, šaljite mi nove predloge za teme, šaljite mi nova pitanja. Pratite Pozitivnu stvarnost na Instagramu, pratite na Facebooku. Na mom YouTube kanalu, ukoliko već niste, prijavite se i podelite neke od videa za koje smatrate da bi mogli da budu korisni i vašim prijateljima, jer definitivno mislim da tu ima dosta toga što bi nekome moglo onako i da klikne i da mu bude kao neko super rešenje. Ljubim vas puno, hvala što ste danas bili sa mnom i definitivno ova tema koja je jako interesantna i o kojoj bih mogla još da pričam, tako da ukoliko budete želeli, pitajte me i pravit ćemo i drugi deo ove teme. Ljubim vas puno.